Joj, kako sam se oplašila. Čega? Pa braka. Nekako u toj tami mi se svašta priviđa. Čuješ li ti te čudne šumove? Da, i čini mi se kao da sve juri ka meni i da su 1000 oči uprete u mene. Ja sam se nekada bojao mraka. Sada više ne. Ne, a da im ispričamo i zašto. Zašto da ne? Nekada davno u gradu Rasu živeo jedan dečak po imenu Rasko. Bio je jedan od 3 sinova Stefana Nemanje. Grad Ras bio je okružen zidinama i čuvali su ga stražari danonoćno. Svi su u gradu bili bezbedni. Međutim, Rasko je imao svoje strahove. Bojao se vukova koji su zimskim noćima savijali negde u šumi izvan grada. Uzalud su mu svi pričali da se oni boje ljudi i da ne mogu da uđu u grad. Strah i dalje tinju u njemu i bivao sve jači. Posle nekog vremena braća i drugovi počeli mu se podsmevaju i izbjegavaju dečaka. Potišten povlačao se u sebe. Bog i knjižnica su mu bili utočište. Tajma je provodio vreme usamljen. Jednog dana mladi Rasko razgledao svitke po knjižnici. Bogorodice u stajnju, slona, ovce i jaganjci. Kakva čudna svetlost. A ti, kako je lepo ovo zlatno jaganjce, kao kad gleda u mene. Te noći je Rasko spokojno zaspao I usnio čudesan san. Hip-hip-hop, hej! Ti si ono zlatno jagnje. Da, to sam ja. Poslušaj me sad. Sutra će biti divan dan. Nemoj da ostaneš u knjižnici, nego uzmi loptu i izađi van da se poigraš. Ali sam, u podne, kada se otvore kapije grada, ti istrči za loptom i kreni ka šumi neopaženo. Kada stigneš u šumu, ispred tebe će izaći veliki strašni vuk i gadnjo će zarežati. Ne boj se, nego ga pogledaj pravo u oči i naredi mu da štetne kao da je pas. Nemoj slučajno da mu okreneš leđ, da počneš da bežiš, jer će to biti tvoj kraj. Samo tako ćeš pobijediti svoj strah. Zapamti. Pobedio si svoj strah. Majka, ja se ponosim od tobom. Zar ne, Ana? Tako je, znala sam da si majka. Moraš,
Tog dana dečak i vuk se nisu razdvajali. A taj dečak Rasko Nemanjić je onaj isti dečak koji je jednog dana ostavio svo bogatstvo. Oca, majku, braću i grad Ras u pratnji vuka krenuo sa kaluđarima na Svetu Goru, jer je želeo svoj život da posveti Bogu. I dobio ime Sveti Sava, poznat kao naš prvi srpski prosvetitelj. Ako je Rasko uspeo da savlada ovakav strah, zar ne možemo i mi svoje strah? Zaista, šta ne može mrak tama? Ništa. Naravno i tu je oružje protiv mraka.